Aleksandra Dabić iz Grocki, Ivana Dulić iz Subotice. Kreće prva Aleksandra, Vratit ću se, pesma Snežane Đurišić. Ona je u timu kod Violete Miljković. Inače, ovde je dobro poznata pratnja, Aleksandrina, a ko bi bio nego suprug i čerka? Jesi mi dobro? Odlično. Si se ogrebala nešto? Cila, Cila te ogreba. Pa moramo vidimo s Ciletom što Cila radi. Ajde prvo da čujemo mamu kako peva. Vratit ću se tamo gde najlepše su zime, gde je moja dedovina, gde je moje ime, gde je toplo oko srca i kad vetar duva, gde su ljudi, dobri ljudi, gde se obraz čuva. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani, pa mi srce leti kao da je ptica, tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Pa mi srce leti kao da je ptica, tamo gde je Kraljevo, gde je Studenica. Da vidimo dok smo stigli, kako vam deluje žiri, jesu zainteresovani? Veseli su početku. A malo Snežana nešto objašnjava, da je legne pesma nešto kao. Tamo gde je Raška, gde su Sopoćani, ostali su moji nasmejani dani. Iz Grocki se prebacujemo za Suboticu. Ivana Dulić nam dolazi u pesmi Ne zaboravi me, Jovana Tipšina, verzija Teja Tirović. Ona je u timu Cesara Žnatović. Ovde su Ivanin drugar i drugarica iz takmičenja Melika. Zdravo Melika, kako si? Zdravo. Evo i tebi malo sobi emocija ovde. Da vidimo kako izgleda i kako je tvoja drugarica iz takmičenja spremila ovu prvu pesmu. Ti si inače u timu kod Marije, ali podržavaš normalno svoju drugaricu Ivanu. Pa da vidimo kako Ivana prebrodila tremu i ono ostale strahove. Ajde da postoji. Vidimo. A? Sad si malo iz druge vizure gledaš. Aha. Zašto te nema više u mojoj sobi? Kome te ove noći sudbina vodi? Jako se tebe više i ne znam ko. Čekam te i kad znam da nećeš doći, zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći, zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Evo, objašnjavaju se nešto. Đorđe, Mili pokazuje tamo, za sada reakcije još nema. Ponekada to smeta članovim ovim pevačima, a neki put pevači ne primete da li imaju glasova. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći, zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Vidim te svaki put kad sklopim oči, čekam te i kad znam da nećeš doći, zovem te i kad čutim tvoje ime, molim te samo ne zaboravi me. Hvala Ivana, završila se njena prva pesma, za sada bez glasova obe kandidatkinje. E sad ponovo Aleksandra Dabić iz Grocke, narodna, ciganka sa mala.
oči moje gore. Igram, pevam pesme celu noć do zore. Ja sam magara, crna tvoja ciganka. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Ja sam mala garava, crna tvoja ciganka. Leti raketa, sve u 16, a? Samo ja nek... Vidim ja da će ti biti u Zvezdama Grande jedan dan. Samo polako. Da si moje oči, ti ranije sreo, ostao bi momak za svoj život. Bila je to Aleksandra Dabić, sad ponovo Ivana Dulić iz Subotice. U timu Ceca Roždanović koja se veseli u svoju pesmu. Je li tačno to? Tačno. Tačno je. E, tačno je da je to ta pesma, tačno je. Cecina, tako? Drugo izdanje, Devojke iz Subotice. Drugar i drugarica pažljivo slušaju, kao i vi. Tačno je, nisam bila cveće, rastanak boleti te neće. Tačno je, grešila sam jako, živećeš ti bez mene lako. Tačno, nisam ja mala, znaš da to nikom ne bih priznala. Najlepšu lutku ja sam raspila, ja sam se lepo upropastila. Tačno je, da sam ponekad više popila, da sam se s nekim drugim topila i tvoje snove sve potopila. Tačno je, sa tobom nisam umela, sa tobom nisam uspela, jer sam te ludo volela. Tačno je da sam sebična, ponekad možda obična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična, za tvoje mane praktična, za bolje dane tragična. Za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Šta kažeš, Milika, kako ti izgleda odavde iz ovog ugla kako gledaš? Dobro. Ozbiljno, a? Nekako deluje drugačije sve, da, jel' da? Da, pa da, i sve ove kamere i čude i pevanje. Ne znam gdje više da gledam. Tačno je da sam sebična, ponekad možda obična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Za tvoje mane praktična, za bolje dane tragična, ali za jedno priznaj mi, bila sam ti odlična. Da vidimo, 2, 3, 3, 1, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, moram da kažem ono što vidim. 3, 2, 4, 4, 3. Malo više nego što sam htjela da kažem, da se pojavila još dva glasa. 4, 3, dobro, niko ne ide kući direktno, to je dobra vest. Pevale su nam Aleksandra Dabić iz Grocke, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče svima. Evo, večeras je osvojila 4 glasa, dakle, siguran baraž. Što se tiče Ivane Dulić koja dolazi iz Subotice, glas manje, dakle, sa 3 glasa u baraž. Vaše mentorke, Ceca i Violeta, pomno sve pratile, a sada će slušati šta žiri ima da kaže. Pa, gledajući kako je žiri sad davao glasove, ovo je bila iznuđena varijanta. To već vidim, zato što jednostavno bilo je, ajde da kažem, 2-1. Pa onda nekako Snežana jedva
2-2 razmišljala uopšte da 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 glas. Ana je dala za 3-2. Pa onda Ana i Bosanac nešto za 4-3. Da, a Bosanac i valjda dao... Evo, mogu ja da kažem? Da, može, ajde. Evo. Dobroveče, cure. Vrlo ste lepe i divno izgledate, ali je prosto nedopustivo da se ovako peva za plasman u osmi krug. Vi ste tu malo i ponizile vaše mentore, a drugo obrukale sebe. Jer ovo nije pevanje koje bi namirilo onaj ukus, odnosno kriterijum koji je potreban za odlazak u osmi krug, odnosno polufinale. Kandidatkinja broj 1. Ni prva, ni druga pesma nisu bile dobre. Tebe je trema uradila, to se vidi, ali ni trema više nije dozvoljena za odlazak u osmi krug. Vi ste tu već deo svega ovoga. Kandidatkinja broj 2, dala sam ti glas, jer je ta druga pesma bila pristojna. I dobro, da je to nešto što bi, što Saša reče, iznuđeno. Da. Generalno, izvinjavam se, ali zaista ovo nije dovoljno po nekom mom mišljenju. Pa ja bih samo pitao kandidatkinju broj 1, zato što Aleksandru pratim godinama, mislim, od onog prvog Vlasa Srbije. Pitaj ono što bi ja pitala, ajde. Zašto ona prva pesma? Pa to nije tvoj fah. Ajde druga, okej, okay, mislim sad kako je otpevala, da otpevala, i tu se snalaziš. Ali zašto prva, ona klasična, narodnjak? Ja sam je slušala, sticajem okolnosti znam Aleksandru i slušala sam kako peva tu pesmu. Radila je to bez greške. Znači, postoji neki trema. Faktor. Nešto se dogodi, koji je ometao drugo, večer. Ja ciganka sam mala, oče moga igram, pevam, plešem. Ja sam pevala Silvaninu verziju, ona to govori. Ona peva pesmu. A, da. Pa nije bitno dalje, to plešem ili pevam. Ana, završi. Ovako, Aleksandra, evo već sam delom rekla šta mislim o tebi. Mislim i dalje da si sjajan pevač. Znam koliko možeš i koliko si talentovana i zapravo mislim da je tvoj problem da se pronađeš. Da je to ono što ti si malo i lutala kroz ovo takmičenje i mislim da se još nisi pronašla. Znam da koketiraš malo i da bi htjela da se oglasiš u ovom području narodne muzike, ali ja se slažem. Pevaj ti i dalje ono što najbolje radiš, a bila si sjajna kroz takmičenje. Što se tebe, Ivana... Hvala lepo na taj aplauz. Što se tebe, Ivana, tiče, nedostajao je hor u prvoj pesmi. Matrica je bila toliko prazna. Uz taj tvoj glas koji je tako glas neke male ptičice. U prvoj pesmi je nedostajao hor, u refrenu je trebalo makar malo je nema ga ni na originalu. Ana, to je Matrica na kojoj je pevala i ona. Da, nema ga ni na originalu, Ana. Nema. Da. Nema hora. Nema. Onda sam ja nešto prečao. Ovo je verzija Tete Irović. Znam, ali to je ta matrica. To je ta matrica. Ali falš je gitara, Dušo. Gitara te je odvela u falš, taj ko je svirao gitaru, odmah u zatvor. Ma koga bre briga za falš gitaru? Za ovo? Za ono? El se ova... El, Bože, da li se ovako bre... Izvini, Ana. Ovo, ovako za polufinale. Ne pričam vama da ste vi pogrešili. Ne, pritisak je, Marija, ogroman je pritisak na njih. Psihološki moment je takav da samo najjači pobeđuje. Dobro, Maro, završi sam. Pa sad se biraju pesme u koje znaš da pevaš u 3 ujutru, da te neko probudi. 3, 4 sat, pevaj! Tako je. Daj se program peva. Šta ćeš ti sad? Hoćeš da pevaš ti Šumadiju, jer šta? Hoćeš ideš da pevaš po Kraljevu, Čačku i Kragujevcu svadbe? Evo, Maro, kaži meni, 3, 4 sati jaču. Ajde, kaži. Da, ona to hoće da ide da peva. Ona hoće da ide da peva. Kaži pesmu. Svadbe i zato to da ti kažem. Da, ne, kaži, evo, mene probudiš. Odlaziš, Šaban Šaulić. Ma ne to, bre. Ne, kao probudio se 3 ujutru. Pa ne to, 3 ujutru me probudiš telefonom i kažeš 3, 4 sad, ajde. Pevaj! Ti bi pevao horoskop. Sve sam pario. Ti bi pevao horoskop. Sve sam pario. Ko je to pogodio? Popio. Znaš da bi pevao horoskop. Znaš da ne. Znači šta hoću da kažem? To se ne radi tako. Nije sad vreme za to. Mislim, i to vaše mentorke znaju. Aman znam, ali kad biraju sami. Pa onda lepo ti sad lepo kažeš. Tako. Hvala na pažnji. Jel Aleksandra sama si odabrala prvu pesmu? Pa konsultovali smo se svakako. Ne, ona ovako.
Znači, i ovaj krug i prethodni krug. Ja se slažem sa Anom. Ja sam je molila da ne peva u takmičenju narodnjake. Ona to jako fino peva, ali to nije za takmičenje njoj, u njenom. Ona peva jako dobro pop, rock. To, i ubije. To je ono gde ona ubije i gde je ona čak dominantna. Čak i nešto što je modernije, ona ginje ka narodnjacima. Ali ona hoće zbog posla, jer vidi da sa tim repertoarom... Čekaj, Maro, čekaj, Viki. Ona vidi da sa tim repertoarom koje je pevala do sada nema šiške. A znaš šta to pokazuje? Izvini, da si, ako je to istina, brainless glup! Ne, ona nema. Nije glupa, ona je jako pametna, inteligentna, pa, dobro, čuću, Aleksandru. Ali, neće da sluša. Molila sam je i rekla, još kad mi je poslala, ona je pevala to na RTS-u negde, poslala mi je snimak i ja sam rekla, nemoj, Aleksandra, znam šta će ti žiri reći, znam kako čuju, znam šta se traži u takmičenju. Ona je insistirala i njena je želja bila, kad je ona rekla meni da ona hoće, pa ne mogu ja, da moram da se složim to što hoćeš, izvoli pevaj. Nebitno, to je što je... Dobro, je li ima još neko nešto kaže? Evo, Aleksandra, Ja hoću da obrazložim svoj glas. Prekjuče je moja porodica pravila neku svadbu gde je Aleksandra pevala sa Sašom Matićem. Dobro. I verujte, ja, pošto je sto bio, nisam vidio bend, bio udaljen, ima jedni delovi tog nastupa gde Aleksandra peva sama. Ja sam se ustao da čujem kako to... Ma ko da. To, ko to grmi tako? Tako šta je, zato mi je i krivo, jer je ona fenomenalna pevač. Čekaj, pevala je neke hitove. Šta si imala ono sama od pesma? I narodno i zabavnu muziku. Da, ali nisi ovo Snežanino, to je istina. Nisam, naravno. E, ovaj, ja sam se digao i pogledaj, vidim Aleksandra, izljubimo se i ose. Tako da, Aleksandra, gledaj, ti sigurno si vrhunski pevač. Viki te upropastila. Nikako Šumadiju. Nikako Šumadiju. Da ti ne kažem ne seri. Nikako Šumadiju. Meni je krivo. Nikako si mu rekla. Jeste, rekla sam zato što to i zaslužuješ. Mili, bilo je slatko. Bilo je slatko. Meni je krivo zato što je Aleksandra mnogo dobar pevač. I ona je komercijalna. I ona kad... Znači, ajde što peva sa Sašom Matićem, ali ja sam je slušala na x nekih proslova, pa kod tebe je pevala. Ona to fenomenalno radi, ali neće da posluša. Ne, Šumadija nikad. Šumadija nikad. Hoće na svoju ruku. Čuli smo, Viki, čujem Cecu. Mogli bi mene još da čujete. Pa sve se reka. Vreme, bre, šalim se. Što se mene tiče, ja nemam šta tu da dodam, meni je jako žao što ste prve otvorile emisiju. Ivana, mi smo radile. Na ovim pesmama, mi smo zajedno birale, zaista Ivana je i posvećena i sjajan je i kandidat i lagan za saradnju. Ja za tu devojku mogu samo reći hvale da kažem i trudi se i mislim da iz kruga u krug sve bolje i bolje i pohvalili ste je prošli put, dobila je salve pohvala. Danas mi dušice izgleda štužno, kao da ti fali energija. Ne znam šta je, ti si ovo super otpevala na probi, zato smo i pustili da obe pesme izvodiš večeras. Što se mene tiče, ja ti želim svu sreću baražu, glavu gore i hoću onu tvoju vrcavu energiju koju ja jedino poznajem najbolje. Si me čula. Aleksandra, tebi čestitke, sve najlepše. Da, i mi smo imali priliku da upoznamo njihove energije, zato želimo takve devojke u baražu, nije kraj. Nemojte da budete tužne, ima nade, izborite se za svoje mesto, ali morat ćete da sačekate da to učinite u baražu. Mi idemo dalje na naredni takmičarski par, da vidimo koliko su koncentrisani i koliko su oni spremni večeras da pokažu šta znaju.